Poslovice 15. glava u stihu 1. kaže stih 1. Blag odgovor utišava jarost, a reč preka srdnju izaziva. Suština je, vidite, kada šta reći i kojim tonom. To je suština ove poslovice. Blag odgovor, to je ton. Izvorni hebrejski tekst ove poslovice zvuči još živopisnije. Kaže, blagi uzvrat smanjuje temperaturu vatre, ali reč bolna čini da se nos uzdigne. To je doslovan prevod. Otprilike je to doslovan prevod na srpski jezik. Vatra, naravno, se odnosi na strastvenost, na ljutinu, na gnev. A kada je u pitanju nos, vidite, ova poslovica se zapravo odnosi na nozdrve, koje se prošire kada se neko razbesni, kad se neko uzrujava. Kada čovjek ima napade besa, onda teško diše i nozdrve mu se šire. I to je tako, vidite, živopisno rečeno na hebrejskom jeziku. Zvuči možda komično, ali nas podsjeća i na to da i Bog ima smisao za humor. I to se vidi upravo iz načina na koji su napisane neke od ovih izreka. Dakle, ova izreka, da blag odgovor utišava jarost, a reč preka srdnju izaziva, nas uči kako odgovoriti da na kraju ne ostane i krvav nos. Jer imate ljudi koji ne paze na svoj jezik, imate ljudi koji izazivaju raspravu, imate ljudi koji nemaju blag odgovor i onda to može izazvati kod drugih jarost. Blag odgovor, dakle, utišava gnev. I neće biti krvavog ni obraza ni nosa. Blag odgovor utišava gnev. Nekad je možda dobro i ne odgovoriti. Doduše, nedostatak odgovora nekada ne pomaže, pošto i to može da razljuti nekog ko pokušava nešto da kaže, a ti stojiš i ništa ne progovaraš. Sljedeći stih kaže, prijatnim znanje jezik mudrih čini. Ovo su malo pestički izrazi, ali nadam se da možemo da ih pratimo. Prijatnim znanje jezik mudrih čini, a ludost usta bezumnika šire. E sad, u ovoj izreci prijatnim znanje jezik mudrih čini, mnogo je zapravo rečeno. Vidite, neki ljudi mogu da steknu dosta znanja, ali da ga ne upotrebljavaju na ispravan način. Nemaju mudrosti, nemaju znanje da upotrebe svoje znanje. Znate, ima jedan biblijski stih koji odlično poredi mudrost i znanje. Čovjek može da stekne znanje o atomskoj bombi, ali je bolje imati mudrost da se to znanje ispravno upotrebljava. Imate mnogi ljude koji su vrlo obrazovani, ali ne umeju da prenesu svoje znanje. Niste li mnoge od njih sretali u našem obrazovnom sistemu? I svako drugo znanje, ne samo o atomskoj bombi, nego koje god čovjek može da stekne, ali ako na nehristolik način to koristi, ako ima nehristolik stav prema bližnjima, kako je korist od njegovog znanja? Mudar se čovjek, draga braćo, razaznaje po načinu kako upotrebljava svoje znanje. Takav čovjek se nikad ne postavlja kao neka sveznalica, niti hoda parajući nosom oblake u oholosti i samodovoljnosti. Jezik mudrih ljudi je prijatan, odnosno upotrebljava znanje kako treba. A usta bezumnika šta rade? Brbljaju ludosti. I ako se čovjek druži sa bezumnicima, nikada neće steći mudrost, jer sve što će njihova usta da šire i da bljuju je ludost, ludost i ništa više. Stih 3. Svugde su oči Gospodnje, one vide i rđave i dobre. I sad neko će možda reći, ovo je protivrečno stihu u knjizi proroka Avakuma, u glavi 1. Stih 13. Prorok Avakum, glava 1, stih 13, kaže, oči tvoje, priča o Bogu, oči tvoje suviše su čiste da bi zlo gledati mogle. Ti ne možeš bezdušnost gledati. Zašto ti da gledaš bezdušnike i da ćutiš kad bezdušnik pravijega od sebe proždire? Međutim, naravno, u Bibliji nema protivrečnosti, pa tako ni u ovom stihu. Jer ovaj stih, svugde su oči Gospodnje da gledaju rđave i dobre, zapravo kaže da su oči Gospodnje prisutne da sude, odnosno da interveniše na mestima gdje ima dobrog i zlog, ali Bog naravno da odvraća lice svoje od zla. I zato je propast i nesreća na putu takvih. Bog ne može da podnese zlo, njega hvata muka od zla, ali pošto je on Bog, on mora da sudi između dobrog i rđavog. A dobro i rđavo uvijek izazivaju svoje vlastite posljedice. 4. stih, evo ga opet o jeziku, blagi jezik, drvo je života,
a pogani jezik dušu vadi. Ima to i u našem narodu, ono, hoćeš dušu da mi izvadiš, što je stara srpska izreka bila. Ovaj pridev blagi jezik je izvorno na hebrejskom lekovit. Dakle, lekovit jezik drvo je života. Naravno, lekovit jezik daje život. Jezik koji je tih, jezik koji je blag, ponizan, reči koje se izgovaraju plemenito, umereno, blago, to je drvo života. I vidimo da u ovom odeljku poslovica Solomon neprestano provlači tu temu drvo života. I tako kada pomislimo na drvo života, znači lekoviti jezik je kao izvor života i zdravlja. Ako svoj jezik ispravno upotrebljavamo, to može da izleči razlike, da uspostavi mir među ljudima, da uteši druge u njihovim nedaćama i da razaspe hiljade blagoslova posvuda, kao kada šiklja voda i pada posvuda. Znači, pravilno upotrebljavati svoj jezik je kao drvo života. A ako je neko ćutljiv, onda kakvo dobro će to doneti? Čovjek može da ima zaista jak karakter, ali ako ga zadržava za sebe, kakvo dobro će to doneti? A pogani jezik, ili kako kaže na hebrejskom, opaki jezik, uništava dušu. Vadi dušu, uništava dušu. Hebrejska reč za dušu je ovde ruah, dah života. Dah života koji je Bog udahnuo čoveku kada je stvoren i onda je čovek postao živa duša. Znači, opak jezik uništava dah života, dušu živu, ljudski život. Takav jezik gazi ljude, on melje ljude. To je jezik koji je sarkastičan, kritičan, negativan. Ako imamo lekoviti jezik koji ohrabruje, koji širi toplinu, koji je prijateljski nastrojen i srećan, to je upravo cilj koji treba da imamo, zato što je to drvo života. I takav jezik ne uništava dušu, nego je udahnjuje život. Sveto pismo nam zadaje za cilj da razvijemo takav jezik, to je zapovest. Stih 5. Bezumnik prezire pouku svog oca, ali pametno radi koji opomenu prima. I ovaj smo stih već više puta pročitali do sada u poslovicama. Naravno, ovde se podrazumeva da pouka treba da dođe od oca koji se Boga boji, a ne da je čovjek poučen od bezumnog oca koji ga navodi na grešne puteve. Biblija nam je dala primer pravednog Avrama, za koga je bilo rečeno da će da uputi na put gospodnji svoje potomke, da će ih uputiti u pravednosti. I Avramov sin Isak je bio jedan od najpravednijih ljudi u celoj istoriji čovečanstva. Dakle, opomenu primiti jeste prava pamet, zato što kada bolje razmislimo, zaista je teško nekome da nam uputi opomenu. Znate, jedna od najtežih stvari u životu jeste otići u četiri oka i reći nekome da je nešto pogrešno u njegovom životu ili njegovom ponašanju. A ako je neko tako učinio, treba biti dovoljno pametan i mudar pa shvatiti da pošto je to tako učinio, jer je to jako teško, onda je toj osobi sigurno stalo do mene. Mora da joj je stalo do moje dobrobiti. Mnogo je lakše znati ne obraćati pažnju, odvratiti pogled i pustiti nekog da se nauči težim putem. Pametno radi ko opomenu prima. Naravno, dobronamernu opomenu, opomenu iz pravog srca, opomenu koja se daje s ljubavlju. Znate, i Bog kad se obraća u Samuilu, pa kaže tihi, nežan glas. Opomena ne mora da bude grmljavina i tutnjanje. Ja pre mislim da grmljavina i tutnjanje koji tako šire opomenu ili nauku zapravo sebi daju na važnosti i pokušavaju sebe da uzdignu, da budu dominantni u tome. Bog ume da govori tihim glasom. I zvuk šofara, trube, on nije onako zaglušujući. Čuli ste, verovatno ovih dana ste puštali šofar, tu trubu, taj ovnojski rog. Jeste ono upozorenje, jeste poziv na aktivnost, ali ni to nije zaglušujuće, to nije onako da tutnji, da se sve trese. Ima čak vrlo prijatan zvuk. Stih 6. kaže, svega ima u kući pravednika, a zabune u dobitku zlobnika. Ovaj izraz svega ima se ne odnosi na količinu nekog blaga ili nečeg materijalnog, nego zapravo govori o stanju čoveka koji je kadar da uživa u svemu šta ima, šta god to bilo, koliko god toga bilo. Drugim rečima, ovaj stih ne kaže ono što razni lažni propovednici lažnog hrišćanstva propagiraju,
da što je čovjek pravedniji, to će biti bogatiji. To Biblija nigde ne kaže. To nije uopšte istina. Nego se misli, naravno, da je čovjek kadar da uživa u onome što ima, šta god to bilo. A drugi deo stiha kaže zabune u dobitku zlobnika. Vrlo je zanimljivo da u drugom delu stiha nema reči blaga. Ne kaže zabune u blagu zlobnika ili u bogatstvu zlobnika, nego reč dobitak, što nije slučajan izbor reči. Jer do tog dobitka, kontekst je ovoga stiha, stižu zlobnici. Kako stižu? Pa svojim prevarama, pokvarenošću, nepoštenim poslovanjem. Naredni stih kaže usne mudrih ljudi znanje šire, ali srce bezumnika nije pravo. Znate, kada mudri počnu da govore, onda to vredi slušati, to kaže ova poslovica. A i ovde opet vidimo da iz usta bezumnika samo može da se čuje šta? Ludost za ludošću, jer samo njihovo biće, njihovo samo srce bezumnika, srce njihovo biće je nije pravo, puno je ludosti. Osmi stih, izuzetno jak, kaže, Gospodu su mrske žrtve bezdušnika, a ugodna mu je molitva pravednika. Vidite, molitva je također žrtva, plod naših usana. Molitva je duhovna žrtva Bogu. Danas nemamo ove životinske žrtve, ali žrtvu prinosimo i molitvi i kada postimo i kad se molimo. Ovde je izuzetno jak stih, jer većina ljudi, vidite, ne može da poveruje u to da su žrtve bezdušnika, bezakonika, mrske Gospodu, jer ljudi veruju da je svaka žrtva Bogu dobra, znate. Da se ljudi tako žrtvuju na ovaj ili onaj način, s različitim obredima. Oni misle da je svaka žrtva prihvatljiva, pomirljiva, što uopšte nije istina. Sjetimo se šta je Kain prineo na žrtvu Gospodu. Ono što mu nije ugodno. Bezakonik, bezdušnik, prvi ubica u istoriji ljudskog roda. Kralj David kaže u psalmima da Bog ne želi žrtvu, želi skrušeno srce. Srce ponizno, spremno na molitvu, na vapaj Bogu. I tako je zato ovo izuzetno jaka izjava u Starom zavetu, jer nas ona uči da i u Novom zavetu svi obredi, ceremonije, sve žrtve, ako je čovjek po svojoj prirodi grešnik i bezakonik, ako je bezdušnik, kako ovdje kaže, onda su svi ti obredi, ceremonije, žrtve obična mrzost Gospodu. A molitva pravednika je, kaže, ugodna Gospodu. Opet kažem, setimo se, molim vas, braćo, da je molitva duhovna žrtva. I zato ovdje u ovom stihu mi vidimo paralelu. S jedne strane žrtva bezakonika, žrtva grešnika, žrtva bezdušnika, a na suprotnoj strani je molitva pravednog. Molitva je, dakle, iz ovoga zaključujemo, bila duhovna žrtva čak i u vreme Davidovo i Solomonovo. I koliko puta smo evo do sad u poslovicama čitali srce, srce, srce. Jeste, u Novom Savezu obrezano je srce, a ne telo. Ali vidite, čak i u Starom Savezu ljudi su znali da je Bog zainteresovan za srce, iako je obrezanje fizičko bilo spoljni znak saveza sa Bogom. Dakle, molitva je duhovna žrtva čak i u vreme Davidovo i Solomonovo. Žrtve životinske ti ne želiš, jer da želiš, ja bih ti prineo, kaže David. Vidite, Bogu je ugodno da pogleda i da vidi čoveka sa neba, pogleda i vidi čoveka koji razmišlja i razgovara sa njim u molitvi. Zato vas molim, molitveni život, da se gaji, da se razvija, ne smemo u tome da popustimo. Jedna od glavnih, osnovnih boljki laodikejskog duhovnog stanja jeste popuštanje u molitvi. Zato i kaže tamo Isus Hrist, molite se da budete udostojeni. Ne smemo popuštati u molitvi. U razmišljanju sa Bogom, u Bogu, u razgovoru s Bogom. Zašto? Znači, zašto ne popuštati u molitvi? Zašto je molitva tako važna? Da li zato što to Boga čini većim, važnijim? Pa naravno da ne. Nego zato što je molitva mnogo je bolje svakome od nas. Kada razgovaramo sa Bogom i kada mislimo o Bogu i šta je njemu ugodno. Bog je, da tako kažemo, društveno biće. Pa da nije, ne bi stvorio anđele. Pa da nije, ne bi stvorio čoveka da sa njim podeli svoju božansku neprolaznu prirodu. Bog je društveno biće, pa je bolje i po svakog od nas da bude takav. U odnosu sa Bogom pogotovo. Bog uživa u našim molitvama ako se molimo kao pravedni ljudi. Da li ste primetili? Da ne kaže kao savršeni pravedni ljudi.
To ne znači da moramo da budemo, moramo naravno da težimo savršenstvu, nego da moramo da budemo pravedni automatski, da bismo se molili, da bi naša molitva bila ugodna Bogu. Pravedan znači onaj koji uvek teži da ide pravim putem. I znamo da omanemo svi. Koliko bismo puta poželjeli da jedan dan prođe, a da nismo nigde omanuli, zar ne? Omanemo u mislima, u rečima, u prosudbama, u naglosti, u starim navikama. Pravedan znači onaj koji teži da ide pravim putem. Stih 9. kaže: Gospodu je mrzak put bezdušnika, ali on voli onog koji za pravdom ide, dakle onom koji teži pravdi, koji sledi pravdu. Znači, ne samo da je žrtva bezdušnika mrzost Gospodu, žrtvovao on ili ne, sve jedno je. Čak i ako nema neki oblik religioznosti koji ide uz njegov život. Nego je sam put bezdušnika mrzak. Znate, neki grešnici se upuštaju svim srcem u verske rituale, ali put bezakonika je mrzak Gospodu. Prava je moda danas da se svi ljudi, vidite, nose krstove oko vrata. Neki od tih ljudi su najbudalasti ljudi koje znamo, a opet nose krstove oko vrata i time tvrde da su hrišćani ili da su vernici. Mnogi čak i ne tvrde da su hrišćani ili vernici, pa tako ovaj 9. stih jasno kaže kakav je njihov put, mrzak. A onog koji sledi pravdu, koji ide za pravdom, Gospod voli takvu osobu. Znači, iako je za nas teško da to znamo, ali kada mi, deca Božja, sledimo pravdu, kad se držimo zakona Božjih, kad se borimo da nadvladamo greh i da živimo na putu Gospodnjem, onda Bog ima ljubav prema nama. Da, mi vidimo koliko smo nesavršeni, koliko još predstoji borbe i koliko je put. Ali ovaj stih kaže da voli onoga koji za pravdom ide, koji teži pravdom. I ovaj stih, kao i njemu slični, pokazuje kakav je Bog nasuprot onome što ljudi zamišljaju o tome kakav je Bog. Svet ima potpuno pogrešnu predstavu o Bogu. Misle, ako različitim ritualima i obredima i sujevernim svojim običajima nešto žrtvuju, nešto učine, Bog će da bude umiren. To datira još iz starih paganskih vremena. I ničeg nema novog pod suncem. I tako svet ima pogrešnu predstavu o Bogu. Bog voli one koji idu za pravednošću, i kada vidi iz dana u dan da idemo za njegovim zapovestima, Bog nas voli. Ne zato što smo savršeni, nego zato što voljno idemo, težimo, razvijamo bogoliki karakter. Sledeći stih kaže 10. Teška kazna preti onom koji zastrani i umreće onaj koji opomenu mrzi. I Bog nas ovde upozorava o tome na vreme. Ko opomenu mrzi, umreće zato što neće da se odvrati od zlog puta i neće da primi upozorenje. Umreće jer pred Gospodom, stih 11. kaže, su i šeol, ili ti grob, i bezdana, a kamol ne srca sinova čovečijih. Ne može ni jedno srce da prevari šta god krilo u sebi Boga. Reč bezdana je ovde hebrejska reč abadon i znači uništenje. Dakle, pred Gospodom su i grob i uništenje, a kamol ne srca sinova čovečijih. I tako su, vidite, pred Gospodom sva srca ljudi, kao i svaki događaj kojem ljudi dospevaju uništenjem u zemlju, u grob ili na svetu zemlju, pod navodnicima, ne mislim na svetu doslovnu zemlju, nego svetu zemlju u smislu kao kada se Bog obratio Mojsiju, kada mu je rekao da se izuje pošto stoji na svetom mestu. Kada težimo pravednosti, onda kao da stojimo na svetom mestu. Božja svetost je prisutna. Nismo mi sveti u istom smislu kojem je Bog svet, ali nam se pripisuje svetost. Izdvojeni smo za svetu upotrebu. Stojimo na svetom tlu. Stih 12. kaže: Podrugljivac se ne trpi ukora, niti k mudrima prilazi. Naravno, on beži od mudrih. A onoga časa kada otkriješ da ti je brat podrugljivac, onda te Bog više ne obavezuje da mu prilaziš. Šta više, Bog nas je upozorio da ukor ili popravljanje podrugljivca dovodi do toga da te on mrzi. I kada otkrije čovjek da se neko podruguje ukoru, odnosno popravljanju, ostavi takvog na miru. Podrugljivac ne voli onog koga popravlja, niti će da ide mudrima po savet. A sada Solomon u 13. stihu govori o naravi nekih ljudi. I kaže stih 13. Veselo srce razvedri lice, a duh klone kada je u srcu žalost. I verujem da smo videli to na različitim primerima.
Ne sumnjam da i na našem primjeru znamo da je to tako. E sada, može li neko tek tako da odluči da više neće biti negativna osoba, da će to da promeni? U velikoj meri može to da promeni. Znate, moguće je da neko ima nasledno negativnu prirodu, i to je tačno, ili se desilo da je neko odrastao u negativnom i lošem okruženju i takva sredina je učinila da ta osoba bude negativna, ali svejedno, šta god da je uzrok negativnosti, Božja reč nam daje uputstvo da takva priroda mora da se promeni. Jer takvi ljudi, neki ljudi su toliko ozbiljno sebe doživljavaju da nikada ne mogu im da se nasmeju. Nikada nemaju ni tren opuštenosti, ni tren smeha. I znam neke ljude koji su takvi. Kojima je čak i neka opuštenost i neka normalna šala, maltene kao greh, zamisliti. A Bog kaže da veselo srce unosi vedrinu u život. Izvorno na hebrejskom to je još jače izraženo, jer kaže veselo srce čini dobro licu. Lice je sasvim drugčije kada je motivisano veselim srcem, a žalost u srcu, duh koji klone, jel te, u srcu je, kad je u srcu žalost, žalost u srcu, odnosno negativnost, neko ko uvek misli samo o negativnom, o pogrešnom, tako uvek duh klone. I kada je čovjek stalno utučen, kada je oborenog pogleda, depresivan, takve krajnosti mogu da dovedu do duhovnih problema, ali veselo srce daje zdravlje i duhovno i fizičko. Nauka je danas već uveliko dokazala koliko osjećanja utiču na fizičko zdravlje. I mnoge bolesti mogu da se spreče ili ublaže veselim srcem ako je čovjek srećan, pozitivan, ako odiše toplinom i uživa u životu, namjesto da je sav tužan, utučen i depresivan. Srce kad je veselo, dakle razvedri lica, stih 14. kaže razumno srce, kad je razumno, dakle srce šta radi? Znanje traži. Ali usta bezumnika u ludosti uživaju. Opet imamo dve suprotnosti. Srce razumnog čovjeka traži znanje. Što znači da ako želimo razum, razumevanje, moramo da se snabdevamo znanjem, da uživamo u znanju. Znate, poput hrane, naše srce treba da bude gladno znanje. Treba da se hrani znanjem, zato što drugi deo stiha kaže da usta bezumnika u ludosti uživaju, na hebrejskom doslovno kaže da usta bezumnika se hrane ludostima. I to je ono što bezumnici žele. Oni se hrane ludostima, oni proždiru ludost, pričaju ludosti, nateraju druge da pričaju ludosti. Stih 15. Svi su dani nevoljnika zli, zadovoljno srce večno je veselje. Ovo se sada nadoveze na 13. stih. Veselo srce razvedri lice, a duh kloni u srcu, kad je u srcu žalost. Srce, dakle, opet je tema. Ti nevoljni, znate, kojima su svi dani zli, pa to su ti ljudi koji su negativni, žalostni, obeshrabreni. Izvorna hebrejska reč ovdje za nevoljnika znači depresivan. Dakle, svi dani depresivne osobe, svi dani negativne osobe, osobe koja samo misli na negativno, osoba koja se sama samo sažaljeva, misleći uvijek jao, jadan ja, kakve me sve muke snalaze, svi dani takvih su zli. A neki ljudi kao da nemaju problema u životu. To su ovi kojima je zadovoljno srce, njima je večno veselje. Srećni su u svim okolnostima, bez obzira na sve. Znate, mnogo toga ima veze sa raspoloženjem i sa prirodom čovekovom. I sa time kada je neko depresivan i neraspoložen, on mora da se menja. Mora da menja takav stav, mora da promeni takvu prirodu. Čovek uvijek može da zaustavi sebe kada krene. Znamo svi kad krenemo, taman smo krenuli da budemo negativni, taman krenuli smo sa sarkastičnim komentarom, taman kreće depresija, malodušnost ili da krećemo oborenog pogleda, čovek mora da se zaustavi. I može da se zaustavi. I potrebno je da se zaustavi da radi na promjeni takve prirode, jer svi dani negativne osobe bit će zli. Zadovoljno srce večno je veselje, pa čak i kad je malo, pogledajte mu 16. stih, kaže, bolje malo sa strahom od Gospoda nego veliko blago sa nemirom. I ovaj se stih također nadovezuje je na ono što smo pročitali o blagostanju u 6. stihu. Šta smo pročitali o blagostanju u 6. stihu? Pročitali smo da svega ima
kući pravednika. Kada imamo rutinski život koji se odlikuje dobrom atmosferom, ne znači da se nećemo uvijek razneviti ili da neće biti stvari koje nas rastuže. Naravno da će biti, ali kada rutinski život vodimo sa dobrom atmosferom, to je bolje nego atmosfera bogatstva u kojoj je stalno osjećanje nemira, nelagode, nevolje. Bogatstvo i zdravlje ne dolaze od toga šta imamo. Nije stvar u tome šta imamo, nego kakav je naš stav u životu prema onome što imamo. Zato je apostol Pavle, znamo u Novom Zavetu, rekao da je naučio da bude zadovoljan u svemu što ima, da je naučio i imati i nemati. Naučio je da bude zadovoljan u kom god stanju da se nađe. I to je velika životna istina. I šta je još bolje u životu? Stih 17. nas uči, kaže, bolje u ljubavi i zelje za hranu nego vo ugojen u ljutnji. I sad samo zamislimo situaciju. A pogotovo u našem narodu da je obsesija o tome da se jede meso. Ako je moguće i svaki dan. Kad neko jede zelje, pa se ljudima takvim se ljudima podruguju u neku ruku, da pasu i tako dalje. No zna, i zelje je i onda, braćo draga, bilo najjeftiniji obrok. Kao i danas. Ali zdravo je. No najjeftinije. A vo, znate sami koliko treba vo da se ugoji, koliko vo jede, treba pasi travu, treba ga održavati. I obično se od ugojenog vola, znate sami, napravi velika gozba. Znate, ono, vo se okreće na ražnju. Okreću vola na ražnju i to je znak velike neke radosti. Kada je bludni sin bio došao kući, zaklali su ugojenu junad i napravili gozbu. I više primjera ima u Bibliji kada su ugojeni volovi bili klani i pripravljani za gozbu u posebnim prilikama. E tako možemo i mi da jedemo, kao u specijalnim prilikama sve vreme, ali ako je sa tim serviranjima servirana i ljutnja, dobit ćemo čireve na želucu i razne bolesti u koje spada i kancer. Tako da to govori ovaj stih, da je bolje jesti zelje za hranu, najjeftiniju hranu, nego vola ugojenog u ljutnji, tamo gde vlada ljutnja. I sad se nastavlja o ljutnji u 18. stihu. Srdit čovjek, zašto? Pogledajte, pa srdit čovjek kavge raspiruje, a spor na gnev utišava rasprave. Neki ljudi po svojoj prirodi se upuštaju u rasprave, po prirodi su naprosto srditi. I takva vrsta ljudi šta radi? Pa zameće kavge. Oni su besni na ceo svet, oni se sa celim komšilukom svađaju, oni na sud vode ceo komšiluk. I takvi se treba kloniti. Mi vidimo u ovom stihu da uništava rasprave koje spor na gnev. Zapazimo da ne kaže da su to ljudi koji se nikada ne razgneve. Nije reč o pacifisti koji nikada nema gneva. I mnogi ljudi su, znate, zapanjeni što Sveto pismo kaže, gnevite se, kaže. Gnevite se i ne grešite. Spor na gnev može da predupredi rasprave, ovaj stih nas uči. Da ne bude nagao. Gnevimo se, naravno, ima stvari koje nas razgneve. Ali spor na gnev može da predupredi rasprave, koje su često vrlo besplodne i sami to znamo. 19. stih sada ide u drugu temu, vraćamo nas na lenjivca. Put lenjivca pun je trnja, a staza je pravednika ravna. Ako je čovjek lenjivac, uvijek ima izgovor da nešto neće da uradi. Iako gdje god se okreneš u dvorište tog čovjeka se vidi samo trnja, onda treba razmisliti da li je reč o lenjivcu. I nema sumnje da jeste, jer ako je svuda trnje, gdje god se okreneš, šta drugo može biti takav čovjek? A kaže, staza pravednika na izvornom hebrejskom kaže, jeste kao utabana staza, kao utabani put kuda prolaze karavani. E sad stavimo se u kontekst onoga vremena, braćo. Karavanski putevi su u ono vreme bili isto što i današnji autoputevi. Potpuno isto. I takva je pravednikova staza. Ravna je kao autoput. To je smisao hebrejskog izraza, staza pravednika je podignuta kao ravan autoput, lak put po kojem se lako putuje. Stih 20. Mudar sin je radost oca svoga, bezuman i mater svoju mrzi. U prvim poslovicama do 8. glave autor se uvijek obraća svom sinu i kaže sine. A kada dođemo u ovoj srednji deo poslovice od 8. glave
pa nadalje, onda vidimo da je naglasak na tom kontrastu, na razlici, na suprotnostima. S jedne strane mudar sin, s druge strane bezuman sin. I stalno se ističe ta suprotnost. A onda u posljednjim poglavljima poslovica se vraća ponovo na to da se obraća sinu i kaže opet, sine, sine moj. No, bezuman i mater svoju mrzi. Nešto se desi kada sinovi dođu u tinejdžerske godine i onda ne žele da više slušaju ništa od te žene, kako majku doživljavaju od svoje majke. Znate, bezuman mrzi svoju majku, a majka verovatno se više od bilo koga stara za svoju decu, ali čovekova priroda dođe u takvo stanje da ne poštuje majku i neće da je sluša. Naravno, i ovde se misli opet na majku koja ima strah od gospoda, strah gospodnje. Molim vas da to uvek imamo u vidu. Biblija je napisana za one koji žele da razviju strah od Boga, koji imaju strah od Boga, koji žele da razviju bogoliki karakter. I tokom ovih četvrt veka služenja Bogu, ja sam video u crkvi Božjoj ljude koji su u strahu od Boga, roditelje, i tinejdžere koji su prezirali svoju majku, jer to znači upravo izvorna reč bazah u hebrejskom prezirati, i bezuman i majku svoju prezire. Stih 21. A da, pre nego što vidimo 21. stih, da kažem, neretko se desi da izađu takvi tinejdžeri van tih granica bezbednosti koje su roditelji postavili, jer odrastu i ne možete ih zaustaviti, udaraju glavom o zid, pa onda se seti da su ipak roditelji bili u pravu. Jedna od najvećih grešaka koje su mladi ljudi počinili, vođeni privlačnošću i hormonima, bilo je da stupaju u brak sa nevernicima. A Biblija jasno kaže da sa tuđinima brak ne može doneti dobro, jer ne možete vući nevernika u isti jaram, odnosno u isti način života. Nemoguće je. Nemoguće je promeniti um druge osobe. Um koji nema strah od gospoda neće se strašiti da krši Božje zapovesti. Neće se strašiti od laži, od preljuba, od priželjkivanja tuđeg i to će biti samo na propast onome koji tako nešto uradi. Na propast i na nesreću. Stih 21. Ludost, radost je onome koji razuma nema, ali razuman čovek pravo hodi. I kada vidimo nekoga ko ne može ni o čemu drugome da razmišlja osim o ludosti, a ima takvih ljudi, kojima je ludost, radost, takva osoba je i bez trunke mudrosti. Izvorna hebrejska reč za razum u ovom stihu je srce. Dakle, ludost je razum, radost, ludost je radost onome koji srca nema, kaže na hebrejskom. Srca nema kome je ludost, radost. Ali razuman čovjek pravo hodi. Stih sledeći, 22. Padaju namere kada nema zbora da ih primi, a uspevaju kada ima dobrih savjetnika. Ovde je Bakutićev prevod omanuo u prenošenju značenja ovoga stiha, zato što stih zapravo kaže da padaju namere kada nema saveta, kada se ne primi savet, kada se zbori neki savet pa ne bude primljen. A mudrost je u mnoštvu savetnika, kažu poslovice. Tamo gde nema saveta, propadaju namere. Zašto propadaju namere? Pa zato što ne znamo sve činjenice, niti sve mogućnosti. Čovjek misli da je sve uzeo u obzir, donese neku odluku i onda padnu namere i cilj se ne ostvari. A to je mogao da izbegne da je imao mnoštvo savjetnika. Dakle, namere mogu da se učvrste u mnoštvu dobrih savjeta i u mnoštvu dobrih savjetnika, jer tada čovjek neće da previdi razne stvari i neće na kraju da bude razočaran kada propadnu namere. Stih 23. Radost je ustima svojim odgovarati i ugodna je reč zgodno izrečena. I vidite, i u ovom stihu se pokazuje da kada nekoga svojim ustima ohrabrimo, ishod će biti radost. Ako svoja usta možemo ispravno da upotrebljavamo, onda će to doneti radost. Koliko smo već puta to pročitali u poslovicama, a reč zgodno rečena, izrečena u pravom trenutku, kako je ugodna. Kada u pravi čas nekoga ohrabrimo. Ili kada prava reč dođe u pravo vreme da nekoga ispravimo s ljubavlju, opet naglašavam, i to zarad njegovog dobra, zarad njegovog dobrog duhovnog rasta i razvoja, a ne iz nekog drugog motiva. Znači, prava reč u pravi čas, u zgodan čas, to spada među najdragocenije talente i darove koje čovek može da ima.
ljudi, znate, imaju sklonost da o jeziku misle negativno. I često kada citiramo u jeziku i kada smo pričali o jeziku, i mi međusobno, i kad sam pričao s drugim vernicima, obično se setimo ovih stihova koji govore o jeziku kad se nepravilno upotrebljava. I imamo tendenciju da razmišljamo negativno. Jer poslednja stvar koju čovjek može da kontroliše zaista jeste jezik. I onda pomislimo, joj, kakav je jezik, kamo lepe radosti da ga nemamo, ali misliti na taj način, braće, je sasvim pogrešno. Uči nas ova poslovica. Jer kaže da je radost u ustima odgovarati i da je ugodna reč kada je zgodno u pravi čas izrečena. Tako da ne samo treba se setimo kako je to kada nepravilno koristimo jezik i šta su posljedice toga, nego je loše bi bilo nemati jezik zato što treba da se setimo svega dobrog što jezik može da učini i čini kada se ispravno upotrebljava. Naredni stih kaže, put života razumnoga u visinu vodi da izbegava šeol, odnosno grob u nizini, ovo je vrlo dobar prevod sa hebrejskog, dakle put života razumnog čovjeka u visinu vodi u visinu, koja je na visini, znamo koja je gore na visini, da izbjegava šeol u nizini. Stih 25. Gospod kuću ohologa obara, ali udovici utvrđuje među. I ovdje imamo opet suprotnost. Kuća ponositog oholog bit će oborena, bit će opljačkana, uništena, odvedena u ropstvo, ali kuća udovicina ostaje omeđena. Šta li to ima udovica što bi neko hteo da uzme? I oko međa njezinih bit će postavljeni anđeli. Stih 26. Zle su misli mrske gospodu, ali su čiste reči, opet vidite jezik kad se upravo ispravno upotrebljava, čiste reči ugodne pred očima njegovim. I ova postavica nam pokazuje da zlo započinje u mislima. Zle su misli mrske gospodu. Čak i Bog posmatra naše misli koje vode u zlo i to mu je mrsko. Stih 27. Kuću svoju zbunjuje lakomac, ali će živjeti onaj koji poklone mrzi. Glagol zbunjivati, kuću svoju zbunjuje lakomac, ovdje na hebrejskom glagol zbunjivati je akar i doslovno znači mutiti vodu. A figurativno, unositi nevolju i nemir u kuću. Biti mutivoda. Znate, lakomac, ako čovjek nikad ne može da bude zadovoljan onim što ima, ako pati od sujete da mora da bude prvi u svom poslu, prvi u stručnosti, prvi u struci, prvi u polju, prvi u firmi, prvi u svojoj sredini, ako je radoholik i samo je posvećen radu i zbog toga zapostavlja recimo porodicu, ako je porodičan čovjek, onda zabunu unosi u svoju kuću. Ko je lakom na dobit, on zbunjuje, unosi nevolju, mutivoda je u svojoj kući. Kada konačno stekne sve što misli da mu je potrebno, deca su već odrasla i otišla su. I više ne može da uživa u svojoj deci, a i deca ne žele da budu u okruženju takvog čovjeka. A pohlepa za novcem je sve prisutnije među današnjim ljudima, primijetili smo, zar ne? Ko je lakom na novac, na novčane dobitke, Biblija kaže da će uneti nevolju i zbrku u svoju vlastitu kuću. A drugi deo poslovice se odnosi na mito. I ta reč na hebrejskom je rečena u kontekstu lošeg poklona, braću. Poklona koji podmićuje. Znači, živeće onaj koji poklone mrzi, živeće onaj koji mito mrzi. Molim vas, stavljajte ova objašnjenja na margine u svoju Bibliju. Jer dobro je kad ih čujemo, ali ovo će ostati u snimku, ja ću imati zabeleženo, ali kad čitavamo Bibliju, čitat ćete, vraćat ćete se da čitate te poslovice nekada, sigurno kad izučavate Bibliju, imajte na margini opis toga objašnjenje. To pomaže da se Biblija bolje razume. Slobodno pišite po svojoj Bibliji, molim vas. Ne mogu to dovoljno da naglasim, zato što smo navikli da nas uče pedanteriji i da udžbenik ne treba švrljati po knjigama. Tako je, možda i ne treba švrljati po knjigama, ja i za obične sekularne knjige ne sledim to pravilo. Naravno da treba švrljati po knjigama, pisati komentare, opaske, paralelne činjenice ili čak i pobijanje takvih stvari koje čitam u knjizi. I to radim na marginama. A kamo li neću u Bibliji? Znači, molim vas, pišite na margini Biblije. Stavljajte pored stihova, čovjek, jezik, novac, šta god. Da bi vas to asociralo i kasnije vodilo bolje u proučavanje Biblije.
Dakle, reč na hebrejskom ovde rečena je u kontekstu mita, a ne u kontekstu dobrog poklona. Rečena je u kontekstu poklona koji podmićuje. Ko mrzi mito, živeće, to kaže stih. Jer taj koji mrzi mito neće se iskvariti, neće postati podmitljiv, neće biti uhvaćen u mitu, neće biti izbačen sa posla. Ako čovjek hoće da živi, mora da mrzi mito. Sljedeći stih 28. Srce pravednika razmišlja šta da odgovara, drugim rečima nije naglo, ali pakost usta bezdušnika šire. Znamo svi da nije mudro da nam je jezik brži od pameti. I ako je čovjek pravedan, onda srce će njegovo da prouči, da razmisli, zato što ne želimo da pogrešno nekoga obavestimo o nečemu, da nekoga povredimo time što ćemo da mu nešto ubacimo u um. Pravednik, dakle, promišlja šta da odgovori, a bezdušnička usta izlivaju pakost. Izvorna reč pakost kaže zlo. Dakle, usta bezakonika šire zlo. I opet zapažamo suprotnost dve stvari, zar ne? Jedan je spor da odgovori, brz je da čuje, a spor da odgovori, a usta bezdušnikova kaže na izvornom hebrejskom služe da šire, da poplavljuju zlo, da šire pakost, da poplavljuje zlo. Eto, tome šire usta bezakonika. Sipaju li sipaju zlo, lije zlo iz njihovih usta. Čitav potop zla iz takvih usta, a srce pravednikove je promišljeno. A od takvih koji seju zlo, koji su bezdušni, stih 29. I beži Gospod od bezdušnika, ali molitvu pravednika sluša. Gospod je daleko od bezdušnika, odnosno od bezakonika. Ali reč je ovde o nekome ko je po navici bezakonik. Ne kaže da je Gospod daleko od onoga ko promaši metu, od nekoga ko prestupi zakon kad se oklizne i padne, nego od onoga koji po prirodi, koji po navici je bezakonik. Dakle, on je daleko od grešnika, od bezakonika. Kada čovjek ode tako predaleko da je iskrivljen do te mere da je pobunjenik protiv Boga, da je bezdušnik, onda je Bog daleko od takvog. Ali molitvu pravednog čuje. Znate, kad se neko preobrati, svi mi kad se preobratimo, naravno ne smatramo sebe za pravednika, jer uviđamo kakvi smo i niko ne veruje onda da se ovaj stih odnosi na njega lično. A kada kaže da molitva vere će pomoći, kada piše apostol Jakov, odnosno da će molitva pravednika puno pomoći, kako kažu neki drugi prevodi, niko ne veruje da se to odnosi na njih, a svakako da se odnosi na nas lično. U tom kontekstu, ako pogledate Jakovu poslanicu, kaže da je Ilija bio podložan slabostima kao i svi mi, a opet je Gospod odgovorio i činio čudo kad se pomolio da ne bude kiše i kasnije kad se pomolio da kiše bude. Na šta aludiram? Aludiram i na naše molitve da bude kiše u Keniji. Pre nekoliko mjeseci došla je čudesno, neočekivano, neverovatno. Pratila me sve vreme boravka u toj zemlji. I svakako da se ovaj stih, molitvu pravednika sluša, odnosi na svakog od nas lično. Jer ako se staramo i borimo da živimo po svim zapovestima Božjim, pravedni smo. Nismo savršeno pravedni, i nismo sveti u smislu u kojem je Bog svet, ali smo izdvojeni za svetu upotrebu, izdvojeni za svetost. Stih 30. Što je očima milo, srce razveseli, a glas dobar snagu daje. I ova se poslovica odnosi na povezanost opet naših osjećanja sa zdravljem. Zato što u izvornom hebrejskom kaže glas dobar kosti udebljava. Jake kosti naravno daju snagu. Znači, govori ova poslovica o zdravim kostima. E sad, to udebljavanje kostiju na hebrejskom je naravno figurativan izraz za nešto što je najbolje. Znate ono kad kaže arhaičan naš prevod, Daničićev, pretilina. Pretilina, nešto što je najbolje u mesu. Mesu čiste životinje. Dakle, udebljavanje kostiju na hebrejskom je figurativno za nešto što je najbolje. Glas dobar čini kosti najboljima, zdravima, snažnima, krepkima. I mnoga oboljenja i oboljenja kostiju i druge boljke bilo bi ublažene ili čak uklonjene ako bi ljudi imali dobar odnos prema životu i dobar stav. I tada bi koštana srž izgradila zdrave ćelije krvi i donela snažno zdravlje. Stih 31. kaže: uho pažljivo na ukor koji životu vodi, među mudrima prebiva. Stih 32. Ko odbija ukor,
Dušu svoju mrzi, ali razum stiče koga prima. Ovde je opet reč o nekome ko ima karakter, ko posjeduje srce, jer reč razum na hebrejskom doslovno kaže srce, ali srce ko prima stiče onaj ko ima srca. Takav čovjek ima srce, posjeduje karakter. Ako primi ukor, ima karakter. Ako odbije uputstvo ili ukor, odnosno popravljanje, pošto izvorna hebrejska reč znači i uputstvo i znači i popravljanje, onda takav koji odbije uputstvo i popravljanje mrzi svoju dušu, odnosno, kako kaže na izvornom hebrejskom, prezire svoju dušu. Dakle, ova poslovica kaže, ko odbija popravljanje, prezire dušu svoju. Stih 33. zatim kaže, strah od Gospoda, evo nas opet. Vratili smo se na strah od Gospoda. Mudrost je uči, a skromnost je prethodnica slave. Ova tema je već izrečena u postavicama i evo sad se ponavlja. I kad se nešto ponavlja, očigledno se ponavlja zbog svoje važnosti. Šta više, neke teme su u postavicama, kao što vidimo, ne ponavljaju čak dva puta, nego više struko. 16. poglavlje, stih 1. Namere što srce sprema od čoveka zavise, ali od Gospoda je sud koji im usta daju. I često smo ovaj stih spominjali, citirali jedni drugima, zar ne? Drugim rečima, šta hoće da kaže? Hoće da kaže da bez obzira na to šta spremio u srcu ili šta god smislio da odgovoriš jezikom, na kraju će Bog biti Bog i učinit će da se dogodi šta ima da se dogodi, bez obzira na to šta spremiš u svom srcu ili čemu težiš sutra, idućeg meseca, sledeće godine, svejedno. Znači, krajnji odgovor biće od Boga, neće biti šta spremiš u srcu ili odgovoriš jezikom. To kaže ovaj stih. Čovjek planira svoje puteve, a Gospod usmerava korake, tačno. Stih drugi potom kaže, čoveku se svi njegovi putevi čine čisti, ali duhove Gospod ispituje. Braćo draga, ne zavaravajmo se da čovjek prirodno sam od sebe zna kako da živi u miru i skladu sa bližnjima. Ne zna. Nijedan čovjek nije kadar da zaista uvidi svoju prirodu i svoju ljudskost ako ga Božji duh ne preobrati. Prosto i jednostavno. I tek kada ga Božji duh preobrati, čovjek postaje svestan svoje istinske, nakazne, ljudske, sotonske prirode. I mora da je prevaziđe, naravno. Bez Božjeg duha, ponavljam, nemoguće je uvidjeti svoju prirodu. I bez Božjeg duha nikada niko od nas sebi ne bi priznao kakav je zaista. Jer znamo, po svojoj ljudskoj prirodi, svi naši putevi će po našem shvatanju da budu čisti. Tako da bez Svetog duha niko od nas ne bi sebe video kakav zaista jeste i nikada sebi ne bi priznao da je takav kakav zaista jeste. A sebe uviđamo zašto? Pa upravo usled milosti Božije kojom bivamo preobraćeni, jer je milost Božija koja te k pokajanju vodi. I milost Božija prvo nas doktrinarno preobrati. Znate, Gospod u svojoj milosti, on postupno radi sa ljudima, postupno ih vodi u to obraćenje, to je proces. Gospod u svojoj milosti prvo dopusti da uvidimo greške svakakvih stvari koje smo nekada verovali. Uključi nam razumevanje, osveti nam razum da shvatimo koliko su pogrešne razne doktrine. Recimo, doktrina čovjek posjeduje besmrtnu dušu, da doktrina da ćemo ići na nebo i tako dalje i tako dalje. A onda iznenada kada nas Bog pripremi i postavi taj temelj preobraćenja i znanja, onda iznenada poče da se obraća svakome od nas kao pojedincu. Pa kaže svakome od nas, ne možeš da radiš subotom, moraš da odvajaš desetinu, ne možeš da jedeš svinjetinu i nečista mesa, ne možeš da slaviš Božić, ne možeš da slaviš Uskrs. Moraš da ideš na praznik sednica. I tako se iznenada stvari preokrenu. Više nije samo promjena razmišljanja u smislu da se otarasimo pogrešnih uverenja, nego promjena samog našeg bića. I tada nam Bog da da vidimo sami sebe kakvi zaista jesmo. Jer da on to odmah uradi, svako bi pobegao glavom bez obzira što dalje od Boga i ne bi mu se ni približio.
Što smo duže preobraćeni, to bolje uviđamo koliko se razlikujemo od Boga karakterno, braćo, i koliko je strpljiv sa nama. A Gospod kaže ovdje u ovom stihu, vaga duh, odmerava duh. I to je jedini način da čovjek vidi sebe kakav zaista jeste, jedini način da znamo kakvi smo je po tome što nas duh Boži meri i vaga, i samo tako ćemo priznati sebi kakvi smo zaista. Treći stih kaže, dela svoja Bogu preporuči i namisli će tvoje uspeti. Ovo je saglasno prvom stihu. Sve naše pripreme, svi naši odgovori neće odlučiti šta će se dogoditi. Bog će odlučiti. Ali ako svoja dela posvetimo Bogu, kako kaže na izvornom hebrejskom, dakle dela svoja posveti Bogu, Bogu posveti, Bog će onda delovati sa našim mislima i pomoći će da naše misli budu utvrđene i one će se ostvariti, one će uspeti. Stih četvrti, vrlo poučan, sve je Gospod za nešto stvorio, pa i bezdušnika za dan pogibli. Drugim rečima, draga braćo, po Božijem je planu da mnogi ljudi budu duhovno zaslepljeni i odsečeni od istine, to je njegov plan. A dan tih ljudi doći će jednoga dana. Sve je to po Božjem planu. E sad, kako li bi neki protestant, pogotovo, jer su oni najglasniji u ovom hrišćanstvu, oni su najglasniji u pridobijanju duša, znate. Oni su najglasniji po tome, kako li bi neki protestant shvatio ovaj stih, ne bi imali naravno odgovor na ovaj stih. Oni će dalje ostati uvereni u svojim pogrešnim putevima, ali mi vidimo da ovaj stih kaže nešto drugo. Da je bezdušnika i bezdušnika je stvorio za dan pogibli. Dakle, nije Božja volja da svi ljudi razumiju sada istinu, šta više, Božja je volja dopuštenje da sav svet živi u obmani, u laži koja će biti sve jača i jača i jača, kako agenti Sotonini, obmani, glavnog autora obmane i laži, budu napredovali. I kada izađu na svetsku pozornicu, lažni prorok i ona prva zver, popularno nazvan Antihrist, tada će prevara dosegnuti svoje neslućene razmere. Moramo biti spremni na to. I čvrsti u karakteru i utvrđeni u Božoj reči da se ne zavedemo prevarnim čudima lažnog hrišćanstva. Stih peti, mrsko je Gospodu svako srce prezirno i zacelo neće izbeći kaznu. Kontekst ove poslovice, molim vas obratite pažnju i možete zabeležiti, kontekst je ujedinjeno od upiranja Bogu. Ovo svako srce prezirno misli se na množinu ljudi. Kada se ljudi udruže da se okrenu protiv Boga, kao što su radili prilikom izgradnje Vavilonske kule. To je Gospodu, što i znamo po posljedicama Vavilonske kule, mrsko i neće proći bez kazne. Koliko god bio masovan taj otpor Bogu, vidite, koliko god ljudi bilo u tom otporu, svako će dobiti kaznu. I zato da nas množina ne povuče na zlo, ima uputstvo o tome u Petoknjižju. Ne daj da te množina povuče, većina da te odlači na zlo, na ono što je loše. Psihologija mase, kako to voli da se kaže u današnjem žargonu. Kogod ima ponosno srce, jer to na izvornom hebrejskom znači srce prezirno, znači mrsko je svako ponosno srce, a opet ponos i oči one ponosne. Dakle, kogod ima ponosno srce, koliko god takvih se ljudi udružilo da izbegnu kaznu, neće je izbeći. Kao što nisu prilikom izgradnje Vavilonske kule. Kao što neće prilikom izgradnje ove današnje Vavilonske kule, koja kao simbol stoji ispred zgrade Evropskog parlamenta. Stih šesti, dobrotom i vernošću ispašta se bezakonje, a strahom od Gospoda zlo se izbegava. Opet smo došli do straha od Gospoda. Koji već put? Koji je to strah? To je strah da činimo ono što kaže Gospod da ne činimo. To je isto tako strah od toga da ne činimo ono što nam kaže da činimo. Znate, jer ne činiti ono što treba i što valje, što je ispravno, također je greh. Nemojmo se zavaravati. Ako znamo da je nešto dobro, pa ne učinimo, i to je greh. Dakle, strah od Gospoda vodi nas da činimo ono što treba da činimo, i imamo strah da ne činimo to što treba da činimo, da ga nismo učinili ili da ga nećemo učiniti. Ali dobrotom i vernošću ispašta se bezakonje. Reč dobrotom na hebrejskom podrazumeva dobrotu prema Bogu, odnosno pobožnost. Znači, dobrotom prema Bogu, pobožnošću i vernošću bezakonje biva ispaštano. Šta to znači?
zato što reč ispaštati u našem jeziku danas znači patiti. Međutim, izvorna hebrejska reč ovde ispaštati jeste kafar i ona se upotrebljava često u kontekstu upravo dana očišćenja, zato što je neko nas čisti i ispaštao je za naše grehe. Vrlo poznata reč u hebrejskom jeziku kafar, ona znači pokriti, prekriti, otkazati. Sjećate se onaj dug koji je Isus Hrist svojom žrtvom pribio. Onaj zapis o dugu, a dug je da umremo mi zbog naših grehova, on je taj naš dug prema Bogu pribio svojom smrću na krstu i otkazao taj dug koji mi imamo prema Bogu i zato sada slobodni, očišćeni, sa bezakonjem koje je ispaštao on na krstu, mi imamo pristup direktan Bogu, njegovim posredstvom i mi ne moramo da platimo taj dug. Upravo to znači ova reč kafar. Kafar znači prekriti, otkazati, odnosno, braćo, biti očišćen od greha. Pobožnošću i vernošću bezakonje zapravo biva očišćeno, to kaže ova poslovica. I znamo i u Novom Zavetu da krv njegova sina Isusa Hrista nas čisti, čisti, vidite, trajno vreme čisti od svakoga greha. I znamo da za nedelju dana, kada budemo držali sveti praznik, od zalaska do zalaska strunca, striktno bez ikakvog posla, bez ikakvog jela i vode, na kraju praznika, kada se bude završio dan, bit ćemo potpuno čisti od svega. Potpuno čisti od svakog bezakonja. Kafar. Pobožnošću i vernošću bezakonje biva očišćeno, a strahom od Gospoda zlo se izbegava. Imamo strah da činimo ono što je Gospod rekao ne čini. Stih 7. Kada Gospod učvršćuje puteve čoveku, on sa njime miri i dušmane njegove. Drugim rečima, kada su čovekovi putevi ugodni Bogu, on može i ovo da učini. Naredni stih kaže, više vredi malo s pravdom, no s nepravdom veliki dobitak. Evo je opet ta reč dobitak. I kada god govori o lošoj strani ljudskog karaktera ili o lošim ljudskim postupcima i lošim ljudskim osjećanjima, uvek bez izuzetka kaže dobitak. Nikada u tim slučajevima ne kaže blago ili bogatstvo, nego kaže da dobitak. Jer taj dobitak kako se stiče? Pa stiče se nepravednim delom. A blago koje Gospod da kao blagoslov, naravno da nije dobitak koji je stečen nepravedno i s nepravdom. Tako da više vredi malo s pravdom nego s nepravdom veliki dobitak. Stih 9. O svom putu srce čoveči razmišlja, ali Gospod upravlja koracima njegovim. Vrlo slično onome što smo već pročitali i ovo je već treći put, braćo, da nam to kaže u poslovicama. Reč ovde razmišlja o svom putu srce čoveči razmišlja se može bolje prevesti kao promišlja, osmišljava. Jer čovjek može reći da će nešto da uradi, da to osmisli i da isplanira, ali je i dalje na Bogu da li će dopustiti da se tako dogodi. I tako naše srce može da osmisli svoj put, pravac kretanja, ali će Bog upravljati po svojoj volji. Stih 10. Proroštva su na ustama kraljevim i kad sudi, ne sme biti neveran. Naravno, reč je ovde o kralju koji je od Boga, koji je nadahnut od Boga, kralj kojem Bog upravlja. I evo već nekoliko stihova smo pročitali, zar neko i govore o kraljevima i vidjet ćemo na koji način su svi ti stihovi povezani u jednu celinu. Stih 11. Gospodnji su merila i tegovi pravi, sva težina vreće njegovo je delo. I ovo je, ako pogledate stih prethodni i stihovi potonji, govori o kraljevima, dakle ovaj stih je u kontekstu kraljeva. No šta kaže ovaj stih? To će reći, sve to pošteno i pravično, jer sva merila, tegovi, težina vreće, sva merila, svi tegovi, sve što je sadržina vreća je, kad je Gospodnje, pravično je. Sva težina i veličina je ispravna, sve je pravično, sve odgovara. U pravoj meri. Ako je pravično i u ravnoteži, od Boga je. Ali, stih 12. Ali zlo činiti ne vole kraljevi, jer prestole pravda utvrđuje. Ovo je možda nespretan prevod, pošto bi trebalo da kaže, gadost je kraljevima počiniti zlo. I nažalost u nekoliko ovih poslovica Pakotić je poprilično omanuo i vrlo ih nespretno preveo. Ili nije dobro razumeo izvorni
kontekst ili je poredeći razne prevode bio zbunjen, u svakom slučaju ima nespretnih prevoda. Zato je dobro što ovo prolazimo i ispravljamo sve moguće nedoumice i sve moguće pogrešne razumevanja. Dakle, ispravan prevod kaže: Gospod je gadost, izvinjavam se, kraljevima počiniti zlo. Naravno, počiniti zlo je gadost pred Gospodom. Ali gadost je kraljevima počiniti zlo. A izvorni hebrejski kaže da je zlo činiti mrzost, odvratnost. Znači, nakon što je rekao propovednik da kralj, a i sam je bio kralj, Solomon, da kralj može imati božansko rukovođenje i biti nadahnut od Boga, sada kaže da kralj koji ide putem pogrešnim, grešnim, da je to mrzost, da je to gadost. Da je gadost kada kraljevi počine zlo. Presto je utvrđen pravdom, vidite. Kada pogledamo Davidov presto, pa se onda setimo Solomonovog prestola i još ponekog kralja iz biblijske istorije, vidimo da je to tačno. I sa sljedeća tri stiha govore opet o kraljevima. Stih 13. Usne pravednika kraljeve pridobijaju, oni vole onog koji pravo zbori. Naravno, ako je reč o pravednim kraljevima, oni će voleti usne pravednika, voleće ljude koji su pošteni, pravični i pravedni, koji govore ispravne stvari. A ako je reč o Ahavu, zlom kralju, o prvom izraelskom kralju, Jerovoamu, naravno da to neće biti slučaj. 14. stih, gnev je kraljev vesnik smrti, mudar čovjek treba da ga ublaži. Jer znate, mudar čovjek zna da kralja, stavite to kralj u kontekst vlasti. Kralj može i jeste simbol i za današnje vlasti. Mudar čovjek zna da kralj ima vlast. I zato neće izazivati kralja, niti mu davati izazove, niti ukazivati nepoštovanje kralju, jer ako pošalje vesnika u gnevu kralj, to je smrt za čovjeka. U našem kontekstu, gdje je sve vreme političke korektnosti i navodne demokratije, ne mora da bude doslovna fizička smrt. Možda bude finansijska, privredna, moralna, koja god smrt. Znate, manipulacije su velike u ovom današnjem sotonskom svetu sa medijima koji su pod vlašću Sotoninom, direktno, ali i to ne znaju, a indirektno, odnosno oni misle pod vlašću vidljivom koju vide. Dakle, neće se izazivati kralj, ne davati izazove, uklanjati se drugim rečima i nije nimalo mudro ukazivati nepoštovanje kralju, jer ako pošalje vesnika u gnevu, smrt za čovjeka. Na vlasti je kralj i ima vlast, život, ima u vlasti život i smrt. I tako mudar čovjek umiruje, ublažava, izbjegava vesnika smrti. No, ako je kralj pravedan, stih 15. kaže: život daje vedro lice kralja, a naklonost je njegova kao proletna kiša. Ako presudi protiv tebe, možda te snađe smrti. Njegova naklonost je kao proletna kiša, znate, ona kasna kiša, tako kaže na hebrejskom. I vidimo od 10. do 15. stiha sve poslovice se odnose na kraljeve. Čak i 11. stih, kao što rekao Homerilima, pokazuje da kralj koji pošteno obavlja svoje poslove, koji pošteno upravlja i održava poštenim sve svoje poslove u svom kraljevstvu, da je to dobro i ugodno. I tako su svih ovih 5 stihova zapravo povezani sa kraljem i kraljevim postupanjima. A u narednom stihu se vraća sada Solomon na opšte savete o mudrosti i kaže stih 16. Koliko je bolje teći mudrost nego zlato? Koliko je lepše teći razum nego srebro? Stanimo pa razmislimo o tome. Reč teći je ovdje naravno stara. Reč podrazumijeva se sticati. Kada izučavamo i učimo i stičemo mudrost, koliko je to dragocenije od zlata koje steknemo i koje ode? Zlato stavimo u kontekst, naravno, novca i zarade danas. Znate, zlato se može pojesti, može se popiti, utrošiti u svakom slučaju. Kako god, ono ode, a mudrost ne može nikada da ode od čovjeka. Kada je čovjek stekne, ona ostaje sa njim. Stih 17. Put je pravednika uklanjanje od zla, a ko dušu svoju čuva, pazi na svoj put. Taj put, kao što malo čas pročita smo, vidite, utaban, ravan kao autoput, bezbedan je, lak za putovanje.
Naredni stih 18. Drskost prethodi pogibli, a oholost prethodi propasti. I ova se tema, vidimo, stalno ponavlja u Bibliji. Reč drskost je od hebrejske reči gaon i znači arogancija, veličina, pompa, ponos, naduvenost. A reč pogibli je doslovno reč ruina, uništenje. Dakle, pred propast ide ponos. Ponos prethodi uništenju. A drugi deo poslovice, da oholost prethodi propasti, kaže zapravo, oholi duh dolazi pre pada. To kaže na hebrejskom. Oholi ruah, to je reč za duh. Oholi ruah dolazi pre pada, odnosno pre propasti. Čim čovjek poče da umišlja da je neka veličina, čim poče da se nadima u svojoj svesti, može da očekuje ovo što kaže ova poslovica, da očekuje propast i uništenje. Stih 19. kaže, bolje je skroman, bolje sa skromnim skroman biti, nego li s oholim, opet su oholi tu, plen deliti. I naravno, ljudi uvijek zavide tim oholima koji imaju plen, koji se brzo obogate. I bez obzira koliko neko zavide o tim oholim moćnicima, Bog nam kaže da je bolje biti sa skromnima, družiti se sa prosječnim ljudima, udovicama, siromašnima i tako dalje, braćo. Lep savet, mudar, koji verujem da praktikujemo svakodnevno. Stih 20. kaže, sreću nađe ko o stvarima razmišlja, srećan je ko se u Gospoda uzda. I ovo se na neki način nadovezuje na prvi i na treći stih, koji kažu da treba Bogu prepustiti svoj put, ne pokušavati da upravljamo svime u svom životu. Ovaj stih pak kaže, u boljem prevodu, bolje bi izlačio prevod, glasio prevod ovako, ko mudro postupa u stvari, naći će dobro. A kako da mudro postupamo u stvari? Zatražimo od Boga da bude sa nama, zatražimo od Boga da pomogne drugima, da nam daju dobar savjet, pre nego što po nečemu postupimo, i naći ćemo dobro. I ako Bogu predamo svoj put i verujemo mu, bit ćemo srećni. Stih 21. Ko je mudra srca, razuman se zove, a blagost usana diže cenu znanju. Zanimljivo, u izvornom hebrejskom tekstu kaže, a slatkost usana uvećava znanje. I zato neki Jevreji, to je običaj, kod nekih Jevreja kada počinju da uče malu decu, jer oni imaju taj podeljeni životni ciklus, malo dete, pa dete do 2 godine, pa dete do, imate kad je tek rođeno, pa onda ide obrezanje, pa potom ide dete do 2 godine, pa od 2 do 5 godina, pa od 5 godina do 12, pa onda ide bar micva, uvođenje u odraslo doba, postaje tinejdžer, dobija određene zaduženja kao odrastao čovjek. Vrlo zanimljivo, u tom životnom ciklusu tradicionalnih Jevreja se smatra da svako životno doba zahteva određenu pouku ili određenu nauku, naravno. I onda šta rade neki Jevreji? Kada počinje da uče malu decu, onda kažu im nešto, pa onda stave malčice meda deci u usta da deca povežu dobru nauku sa nečim što je prijatno, što je slatko. Slatkost usana, vidite, uvećava znanje. Nekada im stave i usta ono malo onog muskata, one šire, onog slatkog vina, i to ima isto tako dejstvo slatkosti. Znači, slatkost usana uvećava znanje, diže cenu znanju. To je zanimljiv, vidite, kontekst kada znamo i neke običaje u kojima je živao Solomon, bolje razumemo šta je zapravo rekao. Stih 22. Izvor je života mudrost onome koje ima, a kazna je bezumnika u ludosti njihovoj. Mudrost je dakle kao osvežavajuća voda sa izvora onome koje ima. A bezumnici imaju za kaznu svoju ludost. Oni nikada ne slušaju ono što je mudro. Oni ne veruju mudrosti, oni ne prihvataju i idu pravo i odmah idu u svoju ludost. 23. stih se nadovezuje, ko je mudar u srcu i ustama svojim mudrost pokazuje, a napredak njegovoga znanja na ustama njegovim se javlja. Kada stičemo mudrost, kada stičemo znanje, mi vidimo kako i u izražavanju i u načinu razmišljanja polako na našim usama javlja se, vidimo se. Znate ono kad kažu, meni su umjeli da kažu, vidi kako ima bogat rečnik.
zato što sam čitao sve i svašta, pametne knjige i kao dete i uvećavao znanje. Sjećam se jedna komšinica rekla svojoj kćeri: "Vidi kako Saša ima bogat rečnik." A tad smo bili deca, možda smo imali, ne znam, 12-ak godina. Tako da se napredak pokazuje znanja, vidite. I u izražavanju. Zato je dobro čitati dobre knjige. Zato je Biblija, što je više čitamo i proučavamo, daje nam znanje, obogaćuje nas. Stih 24. kaže: "Ljubazne su reči saće meda, slast za dušu i zdravlje za telo." Neobična je ovo realnost, jer verujem da znate da je saće izuzetno lekovito. Ono ume da upije otrov kod azmatičnih napada, na primer, u zdravstvenom smislu može da pomogne na isti način na koji to čine ljubazne reči. Jer taj vosak pčelinji je dobar za artritis, za razna druga oboljenja, slast za dušu, zdravlje za telo, to jest, kako kaže na hebrejskom, zdravlje kostima. E, takve su ljubazne reči, saće meda, slast za dušu, zdravlje kostima. Stih 25. Prav se neki put čovek učini, a svršetak mu je staza smrti, to smo već pročitali. Stih naredni: "Ko se trudi, taj se sebi trudi, jer i usta njegova ga bodre." Dakle, opet dobro je postizati svojim radom sve što se može. Ko se trudi, vidite, bit će stabilan, gradi, bit će postojan, a usta će žudeti za radom, za stabilnošću. Ništa u životu, retko šta čoveka može da motiviše, to ste me često čuli da kažem, kao što je glad. I ko nije osjetio glad u svom životu, ne zna kakva je to muka. Stih 27. ne valjao, čovek nesreću sprema, na njegovim je usnama kao ognjen plamen. Ma, to verujem da smo videli i da znamo takve ljude. Reč ne valjao, inače, na izvornom hebrejskom, sad kad vidimo šta znači, će nam bolje ukazati na značenje ovoga stiha, reč ne valjao na izvornom hebrejskom je bezbožan, ništavan, bezvredan, ništarija. Znači, ništarija nesreću sprema, na njegovim je ustama kao ognjen plamen. Neki ljudi uvek imaju loše vesti. Gde god da su, oni uvek imaju nešto loše da kažu nekome, oni uvek imaju loše da nešto komentarišu, spremaju nesreću, kako kaže ovaj stih, odnosno na hebrejskom kaže, iskopavaju zlo. Dakle, bezbožan čovek iskopava zlo. Ništarija iskopava zlo. Bezvredan iskopava zlo. Sljedeći stih: "Pogan čovek svađu raspiruje," nadovezuje se već na ovo što je rečeno, "a opadač drugove rastavlja." Obilje poslovica već čitamo o jeziku. Nikada kraja tome. Reč opadač na hebrejskom je napisana u kontekstu nekoga ko šapatom drugog opada. Jesi li čuo? Pa šapatom. Znate, ko na Izraelici kad su mrmljaju na Arona, mrmljaju na Mojsija u pustinji. I nikada ne treba sebi dopustiti tako nešto. Znate, mi mislimo da znamo ko su nam drugovi. Kaže, opadač drugove rastavlja, i mi mislimo da niko ne može da nas rastavi, znate, a kako ovdje kaže na hebrejskom, ti drugovi su prijatelji, to jest dobri prijatelji. I pitanje je možda šta to neko može da kaže šapatom što bi te rastavilo od prijatelja. Braćo draga, nije potrebno mnogo, istini za volju. I nije potrebno mnogo i ne možemo da kažemo da je to nemoguće, zato što ovdje nam Bog kaže da šapat opadača razdvaja dobre prijatelje. Stih 29. Druga svoga nasilnik zavodi i vodi ga putem koji nije dobar. Nasilnik, to su one kolovođe koji vode u nasilje. Uvek kada god analiziraju, ne znam, neku pobunu ili šta, uvek idu na kolovođe, na lidere, na vođe takve pobune. Tako da treba blagim odgovorom odvratiti gnev i izbjegavati nasilnika. Ne dopustiti da te nasilnik navede na put koji nije dobar. Jer ima ljude koji su silni, nasilni u svojim rečima, u svojim stavovima, u svojim stremljenjima i onda te navedu na put koji nije dobar. Stih 30. Ko zatvara oči da pogano misli, ko ugrize usta, taj već zlo počini. Ovo se sad nadovezuje na nasilnika u 29. stihu. Dakle, ovo je vezano za 29. stih. Još uvek ovdje govori o nasilniku. Nasilnika baš briga, on ne vidi pravo, on ne uviđa šta će njegovo delo da učini. On pogano misli, ugrize usta i već zlo je počinio. Stih 31. Seda kosa jeste venac časti
i on se na putu pravednika stiče. Molim vas, obratimo pažnju na drugi deo stiha. Venac časti se stiče na putu pravednika. Znači, venac slave, to zapravo kaže, može se tako prevesti taj stih. Čovek koji je do starosti stekao mudrost u Bogu, to se stiče na putu pravednom, odnosno držanjem Božjeg zakona. I ja ovo ističem još jedan put, zato što ima pogrešno uverenje da su stari ljudi u svemu u pravu, da su stari ljudi najpametniji, da se moraju bespogovorno slušati. Ne, to nije tačno. Ne želim da pobrkamo stihove sa ljudima iz sveta koji su sede glave. Nažalost, iz iskustva svi vrlo dobro znamo da u ovom našem narodu ima toliko sedih ljudi koji nisu nikakav venac časti i nisu nikome venac časti, nego su pre venac sramote. Jer dovoljno je čuti samo njihov rečnik i videti njihovu ispraznost i njihovu ludost i to je to. I lepo kaže, paralelno možete staviti na marginu, paralelan stih ovome je knjiga o Jovu. 32. glava kaže da nije dovoljno da se stekne mudrost, nije, ne znači da ako neko ima godine da je stekao mudrost. Jov 32. glava stih 9. kaže godine ne daju uvek mudrost, nego uvek samo starost koja ume da presudi. Dakle, godine ne daju uvek mudrost. Naprotiv. I kako samo vidimo ispunjenje tog stiha svuda oko nas, mnoštvo se dokosih nepravednih bezumnika. I kod Jova vidimo da je zašao u pozne godine, vidite, Jov. I onda tek kad je zašao u pozne godine, stekao je veliku mudrost kad se pokajao od svog samopravednog stanja duhovnog. Dakle, Bog ne kaže da mudrost uvek dolazi sa nekom superiornošću ili sa brojem godina. Naravno da ne. Sedak kosa jeste venac časti, ako se stiče na putu pravednosti. Ako li ne, onda ne znači ako je neko ima sedu u kosu, da je jako mudar i da ga u svemu mora se bespogovorno slušati. Naprotiv, 32. stih. Ko je spor na gnev, bolji je no junak. A ko sobom vlada, bolji je od onog koji gradove otima. Znači, bolji od generala, bolji od čoveka koji ima i vlast i prestiž. Ko je spor na gnev bolji je od takvog? A ako je neko umišljen, to je škodljivo i po njega i po druge. Jer samo može da napravi štetu drugima. Svima da napravi štetu. Ko vlada sobom, takav čovjek ima preduslov da bude spor na gnev. A ako smo spori na gnev i vladamo sobom, bolji smo od vojnog generala koji zauzima gradove. Bolji vladati sobom, biti spor na gnev je bolje od bilo kog junaka, bolje od bilo kog moćnika, političara, milionera, vojskovođe, kojeg god moćnika. I poslednji stih u ovom poglavlju kaže: kocka se u krilo baca, ali Gospod sve rešenje daje. Kocka, naravno, ne misli se na kockanje, nego se misli na bacanje žreba. Po izveštajima iz Biblije, kocka se mogla bacati žreb na više načina, mogla da bude parče drveta ili da se bacaju kockice od mermera, ili da se baca komad drveta. Sva suština je bila upitati Boga da pokaže svoje mišljenje, svoju odluku, time što će drvo da padne na određenu stranu na zemlju ili po kocki od mermera koja će biti izvučena iz vreće. Bila je kocka crna, crna, bela, svaka je predstavljala nešto i onda šta se izvuče? Ljudi su se žrebom obraćali Bogu kada su imali neku dilemu i nisu znali kako da razreše neko pitanje. Na to se misli kada kaže da se kocka u krilo baca, odnosno kad se pita Bog u žrebu. Znači, kocku ljudi sprovedu, žreb, a Gospod daje sva rešenja.